Za ovaj susret imat ćemo temu, kako je rečeno, zašto mrzimo. Centar višeg života koji radi na ovim prostorima. Inače sam ja ovo radio na engleskom godinama. Zvalo se Life Development i ovaj koncept i ovaj rad me odveo u 96 zemalja sveta. Sam držao predavanje. Ali pre 5 godina, 2017, odlučio sam da napustim Englesku i prekinem na engleskom i da dođem nazad u moj kraj. Nije da sam ja Beograđan, ali žena iz Novog Sada, pa smo odlučili da bude Novi Sad i radim na srpskom sada, ali imam pratioce. Evo, samo u Podgorici 10.000 ljudi prate ovo. Online, mislim, na portalima. A 620.000 na Fejsu, oko 38.000 na Instagramu, na Twitteru i na drugim ovim YouTube i tako dalje. Tako dalje, prate ljudi. No, večeras smo tu da malo ja porazgovaram sa vama. Znate, jednom sam išao u Novom Sadu ka kancelariji, gde imam kancelariju, ispred mene ide majka sa detetom oko 7-8 godina, devojčica, i majka kaže, vuče za kosu i kaže, jako sam besna na tebe, mrzim te. Ja sam se šokirao da majka, svršena žena, kaže svom detetu, mrzim te. Ja sam teo da nešto kažem, izvinite gospođo, ovo nije najbolje bilo, ali su skrenuli levo, ušli u zgradu i tako su mi pobegli. Inače sam apsolutno mislio da je kažem da takva jedna izjava ne stoji, bez obzira što dete je možda uradilo nekorektno nešto i majka ima pravo za nezadovoljstvo, to je sve u redu. Ali da ti dete tu kažeš mrzim te, to je sad već malo dublje nešto. To je jedan odnos koji narušava zdrave odnose između majke i deteta. Znate, ljudi kažu mrzim ga, mrzim je, mrzim to što radiš, ne mogu da te podnesem, besan sam, iritira me ta osoba i tako dalje. Dosta ima te mrzosti među ljudima. I sad, kao što sam sinoć rekao, ja uvijek volim svoje predavanje u tri dela. Prvo je šta vi mislite o tome i šta vi kažete, onda ću pustiti anketu šta oni misle ljudi sa ulice i na kraju ja moje predavanje. Pa eto, zato moje pitanje vama, eto, ko želi neka kaže, zašto mrzimo, šta mislite, zašto mi mrzimo? Pa sad je tu puno faktora, neko zato što ima zavist prema nečemu, neko zato što, ne znam, to ima i od kuće i međuljudski odnosi, ima puno faktora zašto nekog i nešto ili zašto mrzimo generalno. Pa čovjek mrzi zato što prvo mrzi sebe pa onda sve druge. Kad bi počeo da voli sebe, voleo bi sve druge. Vjerojatno imamo neke svoje probleme, uglavnom je u vezi nekih svojih kompleksa i nesigurnosti. Pa iz mnogih razloga. Neko je nekog povredio, loš čovek. Pa mrzimo verovatno i zbog nedostatka ljubavi. Možda iz neke zavisti ili tako nešto, iz straha da je neko bolji od nas, da ima više od nas, a u stvari ako volimo i ako verujemo u druge, i nama će samima biti bolje. Neki subjektivni osjećaj koji je jednostavno tokom odrastanja u nas ugrađen. Neko može ili da mrzi, da ne mrzi, da voli. Verovatno imaju razlog, a neki to rade i bez razloga. Zbog sujeta i straha. Možda imamo neke neraščišćene probleme. Ne znam i sami ljudi zašto se mrze. A to ja ne znam zbog čega, to valjda u mozgu ljudi, u vazduhu, čega je došlo. Posle ovoga rata sve se drugčije promijenilo. Možda zato što smo nezadovoljni samim sobom. Ja mislim da je to iz nedostatka ljubavi koju imamo ka sebi. Pa zato što ne znamo drugi način da izbacimo nešto iz sebe. Pa zato što se steknu uslovi za tako nešto. Očigledno ne mrzimo nekog, nikad nikog bez razloga, nego uvek moramo neki utisak da pre steknemo da bi nekog zamrzili. Možda nismo dovoljno zadovoljni sobom. Pa zato što je to u ljudskoj prirodi, ja bih rekao. U čovek urođen taj neki kompleks da ima potrebu da ne podnosi nekog ili nešto što nema, priželjkuje. Pa obično mrzimo zato što smo nesreći svojim životom, pa onda tražimo nesreću kod drugih ljudi. Pa jeste primetili da su sve rekli što ste i vi? I da je zavist i nezadovoljni sa sobom i to reflektujemo u našim odnosima. Postoji neka osnova. Tumačenje da neko nas napada pa me mrzi pa ću ja da mrzim. I u principu, možda drugim rečima je rečeno ono što ste i vi. Dakle, nekako smo se složili, odnosno vi i oni. A sada, evo, ja sam na redu ispred Centra Višeg života koji drži predavanja po raznim mestima
Naravno, pandemija malo to uzurpirala, nemoguće sada, ali do pandemije baš je bilo redovno, osim leta i one jake zime, svugde u različitim mestima i velika slušanost i prisustvo. Dakle, zašto mrzimo? To je zato što mržnju vidimo samo kod onog drugog. Baš Igor si ti rekao. Vidimo mržnju kod onog drugog, e, sad ćeš ti da vidiš, nisam ja lud. Kada je vidimo u drugima, mi u stvari procenjujemo da su drugi zli, da drugi neopravdano teže da nas unište i da to rade vrlo smisleno, ali i neopravdano. Smisleno i neopravdano, bez razloga. I postupa tako prema meni. Tako se kroz mržnju provlači jedan princip. Mi mrzimo onda kada procenjujemo da nas drugi mrze, jer je jedino tako nama prihvatljivo da mrzimo. Jer u suštini, u našoj prirodi, mi nismo stvoreni, Bog nas nije stvorio da mrzimo. Ipak mi volimo. Volimo ljude, volimo ptice, volimo prirodu, volimo hranu. Ali zašto se pojavljuje da u onom momentu počinjemo da nekoga ne volimo, pa čak ni prirodu ne marimo i ovo ono. Znači, postoje neki razlozi koji provociraju, iritiraju to i onda se stvore takvi odnosi. I onda mi počinjemo da imamo stav mrzosti. Šta je zapravo mržnja? Hoćemo da definišemo. Jer o svakoj temi prvo je važno definisati šta je mržnja. E sada, to će možda biti za vas novina. Mržnja nije emocija. Mržnja je stav. Mržnja je stav koje osoba ima prema nekoj osobi za koju veruje da je zla i da ugrožava neku njegovu vrednost ili njenu vrednost. Proizvod ovog stava je gnjev. I naravno, mržnja kao stav proizvede kao posledicu određene emocije. Znači, proizvede gnjev, bes i agresiju. Može, ali mržnja kao definicija, mržnja je stav. Molim vas, to upamtite i sa ovog mesta, ako išta upamtite, to je da je mržnja stav. To je naša odluka kako ćemo zauzeti stav prema nekomu, nekome, nečemu ili nekoj pojavi ili nekoj temi. To je naš stav, koja naravno zbog stava kojeg imamo pretvara se u emociju, a to je ljutnja, bes, gnjev ili agresija. Da bi se neko procenio zlim, osoba mora verovati da on ispunjava tri uslova, o tome govori psiholog Milivojević, takozvana ta trijada, kognitivna trijada mržnje. Kognitivna trijada mržnje. Evo o čemu se radi. Da bitno ugrožava neku njegovu visoku vrednost. Ako neko ugrožava moju vrednost, ja hoću da poštujem crveno svetlo i da stojim kad je crveno svetlo, a neko mene gura i kaže, sklonim se, hoću da idem. I ja kažem, kakav je to čovek? Obično kad sam na pešačkom prelazu i ako nas ima 10-15, troje četvoro će sigurno prelaziti kad je crveno, ako nema automobila. Ja se uvijek mislim, kako ti ljudi to mogu da rade? Pa sačekaj, princip je crveno stani, zeleno prelazi ulicu. Ako je noć 3 sata, u gradu nema ni jednog automobila, a vi dođete i crveno, da li ćete stati ili kažete, nema nikoga, idem ja. U pitanju je princip. Ako sam ja principilan, ja ću stati, ako nisam, neću. I mi se sukobimo sa vrednostima. Eto, dao sam jedan banalan primjer. Dakle, prva kognitivna trijada mržnje jeste ugrožava moju vrednost neko i zbog toga što ja smatram da to nije dobro, ja počinjem da zauzimam stav mržnje. Dakle, nije emocija, to je stav. Taj čovek i onda ga etiketiram. Druga trijada, odnosno drugi broj dva je da to čini bez odgovarajućeg povoda i opravdanja. Neko nešto čini prema meni, kaže o meni, uradi nešto, nema opravdanja, nema osnove, ali pošto je zauzela stav mržnje, znači etiketiranje nepodnošljivosti zbog neke vrednosti, ta osoba počinje da čini nešto broj dva, što je ovde, da me bez povoda i opravdanja ogovara, govori o meni drugima ili nešto čini u tom pravcu. I treće je da to čini svesno i namerno. Znači, ne slučajno se desilo, nego svesno i namerno, strateški, pogotovo osjetljivo pitanje osobama koje mi znamo da su radiomileve koje će preneti drugima. Pa baš toj osobi kažemo, o nekoj osobi koji smo mi zauzeli stav mržnje, stav kosimo se u nekim vrednostima, da bi ta osoba prenela. Dakle, ovo je ta trijada, kognitivna trijada mržnje o kojoj govori psiholog Milivojević. Ja bih želeo samo da kažem, da ponovim to, da mržnja je stav. I zato moje pitanje vama, u braku,
Da li može u isto vreme da bude ljubav i mržnja? Izvolite. Da li u braku može da bude u isto vreme ljubav i mržnja? A pa, ljubav je emocija. Znači, ljubav je emocija. Da li može biti u isto vreme onda? U partnerskim odnosima, u braku, u najbližim odnosima, u firmi. Da li može da bude ljubav između dve osobe i mržnja u isto vreme? Molim? A dobro, ne bi bilo, ali da li može? Na osnovu, ja se slažem da nije zdravo, nije normalno, jel? Ali kad smo sad definisali da je mržnja stav, može. Volim je, kaže, svim srcem, šizim za njom, ako muškarac govori, ali ne mogu da podnesem ovo što radi. Jel ima toga? To je stav. Mržnja prema nekoj pojavi od određene osobe koju ti voliš. I to ne znači da brak sad treba da se rasturi, da propada, ali nešto što ta druga strana radi, kaže, neku naviku ima, muškarac baca čarape i ne skloni. I žena šizi zbog toga. To je mržnja, to je stav. Ali i dalje postoji ljubav. Izvoli. Jeste, ima i toga. Da, ali samo mi bi ipak išli na ono osnovno istorijsko i biblijsko da je ljubav emocija. I postoje više vrste ljubavi, mi znamo. Četiri vrste ljubavi postoje. Da. Znači, postoji četiri vrste emocije i definitivno zavisi koje vrste ljubavi, prema kome. Imamo ljubav u porodici, storge, imamo fileo ljubav prema prijatelji, imamo agape ljubav prema Bogu, imamo eros, fizička ljubav. Sve te ljubavi imaju u sebi osnovu emocije. Jer ako bi ja kazao ženi, volim te svim svojim umom i mozgom, ja sam završio do kraja života. Mi ne možemo da volimo mozgom. I kad bi ja to rekao i posle mogu da se izvinjavam, znate, nema ništa od toga. Ali moram da kažem srcem, to znači bićem. Izvoli. Mržnja. Ali dozvoli mi da to kažem za koji minut, da objasnim. Ali odlično, imaš puno informacije i sad se pitaš otkud sad to. Sad ću da dođem do toga. Dakle, šta smo zaključili? Ljubav je emocija, mržnja je stav, zato što postoji kognitivna trijada mržnje, zato što neko kosi se sa mojim vrednostima, sa mojim uverenjima, radi to bez opravdanja, radi svesno i namjerno i onda zaključujemo, to ne dolazi u obzir. Evo, banalni primjer, muškarac u kući svoje čarape baci dole, ne, odnese tamo gde treba i ženu to nervira. To je, njen stav je mržnja prema toj pojavi i ponašanju, a ne znači da ga ne voli. Tu smo se sad razumjeli. Ja sam vrlo jednostavan banalni primjer, ali ima tu mnogo kompleksnije situacije. Naravno, šta smo rekli još, mržnja se pretvara i ima efekat u emocijama. I onda stvarno postoji ljutnja, bes, to su emocije. I dođe do agresije. Suprotno ljubavi je ravnodušnost. Nije suprotno, onda ne vraća. I ovaj, za mene tada, deda Maksa, majstor, se uzbudio i ne može da spava, da me on prevari i pokrade. Ja mu činim dobro, on neće da mi vrati novac. I znate šta je ovaj čovjek, majstor, doneo odluku? Doneo odluku da ubije ovog čovjeka. Vi znate šta se kaže u narodu? Odrobijat ću ga. On zna da to nije dobro, ali kaže odrobijat ću ga. Neću da me prevari. I tako je za mene deda Maksa, majstor, u 60. godinama odlučio da ubije tog čovjeka koji je pozajmio novac veću količinu i već mu ne znam koliko dugo ne vraća. On je imao lovačku pušku, lepo je očistio i pripremio sve što treba i kaže ja ću se približiti i opaliti u njega i ne ga ubijem. Međutim, pošto je on napravio plan da ubije čoveka, on nije mogao da spava. Ne može da spava, već par mjeseci ne spava dobro, sav bled, sav iscrpljen, kao bolestan. Ide ulicom, obavlja neki posao i sretne jednog drugog čoveka, deda Isu, neki od vas znate,
Lazića i on sedne da Isu, kaže njemu Isa, Makso, jesi si u redu, kaže, jesi bolestan, šta je, nešto mi ne izgledaš dobro. Kaže, a dobri prijatelji, ovo je bio stolar, ovo je bio majstori, pa se znaju, kaže, odlučio sam da ubijem tog i toga, ne vraća mi već više od godinu dana novac, ubiću ga, odrobojaću ga. A deda Isa, znate vi njega, kaže, imam ja rešenje za tebe. Šta? Kaže, sad idi kući i tu priznanicu što ti je potpisao, kaže, ovako pocepaj i to znači on ti je vratio dug. I lepo spavaj. A nešto ću da ti kažem. Ti si majstor i dobro zarađuješ. Ti ćeš, nećeš ti biti sirotan. Ti imaš novaca i nećeš ti propasti zbog toga. A ako ga ubiješ, ubio si čoveka, jedan život, i onda si u zatvoru bezvredan, ležiš tamo i truneš. Kaže, stvarno misliš? Da, idi kući i pocepaj priznanicu. I znači vratio ti. I ode da na Maksa kući, pocepa priznanicu. I znate šta se desilo? To je bila prva noć koju je odspavao onako skroz, posle ne znam koliko meseci. Razumete, govorili smo o mržnji kao stavu. Nije on kriminalac deda Maksa, nego stav, vrednost suprotna, do te mere da je odlučio da ga ubije. A to je njega uništavalo. Do to mere da je bolestan i on bi umro. Ili bi ga stvarno ubio i onda tamo trunuo u zatvoru. Dobar majstor, čuven koji je pravio, alatke je pravio, baš dobar majstor. I nije, ne bi on osiromašio zbog toga. Ali nije, vrednost nije mogao lopovluk da trpi. Da li možemo da mrzimo i volimo isto vrijeme, to sam vas pitao i šta smo rekli, možemo. Jer u pitanju je emocija nasuprot stava kojeg neko ima. Kada hranimo ljubav, ljubav se umnožava. Stvara se još više dobra blagostanja. Kada mrzimo, mi urušavamo svoj život i život svojih bližnjih. To je vrlo dobro rečeno i tačno. Znači, kada hranimo ljubav, ljubav se umnožava. A kada mrzimo, mi urušavamo svoj život, a ne drugu stranu. Kada biramo mržnju kao oružje protiv ljubavi, mi smo izabrali da sebe uništimo, da sebi naštetimo. Mržnja uništava nas, a ne druge. A ljubav oplemenjuje nas i druge. Jeste vidjeli duplu korist od ljubavi? Sebe i druge. Mržnja nas. Ništa neće drugima biti. Sami sebe uništavate. Zašto mrzimo ljude koji deluju previše fino? Pa zato što ne odgovaraju društvu. Šta se tu praviš neki fin čovjek? Jeste čuli za to? Šta ti sad hoćeš? Malo budi gru, malo opsuj, malo ošamari nekoga, malo uradi ovo, malo ukradi, malo. Pa onda si pravi, pravi si onako. Zašto si praviš fin? Psiholozi to zovu antisocijalna kazna, a to znači da kada previše fino delujemo, mi nismo u stvari podobni za šire društvo. Ne pripadamo, nismo deo toga. Problem je konkurencija. Dakle, problem je konkurencija i kao što je neko od vas rekao, zavist. Jer čim se osjećaš da je neko kao bolji od tebe, u bilo čemu, to ti je konkurencija, ono zavidiš i onda pokušavaš, da, uspeo je, ali kao mladić, ali mu je tata verovatno podmitio tamo nekoga pa je uspeo. Ili uspela je ćerka, ali verovatno preko kreveta. Ili kažemo uspeo čovjek, ali je loš karakter. Dobar lekar, dobar profesor, ali loš karakter. Znate, zalepimo nešto. Zašto? Osjećamo da ta osoba je konkurencija i onda pokušavamo, nećemo da kao ne priznamo taj uspeh, ali hoćemo da degradiramo tu osobu i taj uspeh sa etiketom. Dakle, problem je konkurencija, odnosno drugim rečima rečeno, zavist. I evo sad nekoliko dobrih citata i izjava mudrih ljudi. Ivo Andrić, naš čovjek koji je rekao, u zemlji mržnje najviše mrze onoga ko ne ume da mrzi. I to je tačno. Ako ne umeš da mrziš, onda tebe mrze. Nema tu neutralnosti. Znači, moraš i ti. Zatim, danski književnik Hans Christian Andersen je rekao da bi videli neprijatelju u propast, neki su spremni i na vlastitu. Znate za ono kako je da mu crkne krava? Jeste čuli za to? Pa što? Pa kaže da nema mleko. Pa onda drugom da crkne krava. Pa što? Pa da nema i taj mleko. Pa onda i meni da crkne krava. I tebi? A zašto? Pa da oni ne bi dolazili kod mene po mleko. Au!
To je baš onako stav. Tu nema emocije, to je stav. Ne podnosiš nekoga. I onda da vam citiram Jovana Dučića. I rekao je, mržnja tako izopači i najširi um, poremeti i najbolje obrazovanje, iskvari i najčistije srce, da unese nered u celu čovekovu prirodu. Zbog ovog mržnja napravi nekog nemogućim u društvu, a nesnosim čak i u svojoj sobstvenoj kući. Mržnja, dakle, najpre pogađa onog koji je nosi. Dučić u stvari ponovio i što su rekli i ovi prethodni mislioci, da mržnja pogađa nas same ako mrzimo drugi. Šta kaže Biblija, evo sad smo došli do toga, šta kaže Biblija o mržnji? Interesantna stvar da na 83 mjesta u Bibliji se upotrebljava reč mržnja. Dakle, nije stran pojam odnosa između ljudi i u prošlosti i kada je pisana Biblija. Na 83 mjesta se koristi reč mržnja. Dozvolite mi da tu reč mržnju malo vam objasnim. Pre toga da pročitam stih. Apostol Jovan u prvom veku je rekao, ko kaže da je u svetlosti, a mrzi svog brata ili sestru, u tami je sve do sada. Znači, ako imaš mržnju, stav. Znate, ja kažem ljudi, ja njega volim, ali ne podnosim to i to. Znači, u reči o mržnji, stav. E sad, Biblija kaže, ko kaže da je u svetlosti, znači, ima saznanje, upućenje, a mrzi nekoga, brata, sestru, nekoga, u tami je sve do sada. Ko voli svog brata ili sestru, ostaje u svetlosti i kod njega nema povoda za spoticanje. Ako mrzi svog brata ili sestru, u tami je, živi u tami i ne zna kuda ide, jer mu je tama zaslepila oči. Ušto volim ovu sliku opisa situacije. Ako nekoga mrziš, ako imaš stav, iritira me, ne podnosim ga prema nekome, ti živiš u tami. I ako ti imaš možda puno znanja o Bogu, o Bibliji, ali ako takav stav imaš, ti si u tami. I kada si u tami, ti ne vidiš put kojim ideš i preti opasnost da se spotakneš, da upadneš u rupu, da zapneš o nešto. Ako živi u svetlosti, zato što ljubi drugu stranu, bez obzira što ta osoba nije zaslužila da je ljubiš, bez obzira, jer Isus kaže ljubite čak i neprijatelje, ti živiš u svetlosti, ti se nećeš spotaći. Jer u svetlosti čovjek vidi put i zna kada ne ilazi rupa i kada je neki kamen, da se ne spotakneš. Vrlo interesantna slika. Mrziš nekoga, imaš stav da ne podnosiš nekoga, da zavidiš i zato ga ogovaraš, ti si u tami. A ako ljubiš, pa čak i onoga koji nije zaslužio da ga ljubiš, ti si u svetlosti. A to je tvoja prednost. Nećeš se u životu spotaknuti. Mržnja, car Solomon kaže, mržnja izaziva svađe, a ljubav pokriva sve prestupe. Interesantno, Solomon je živio 1000 godina pre naše ere. Mi smo sada 2000, malo više. Pre 3000 godina Solomon, mudri čovjek, najmudri čovjek u istoriji ljudskog roda, kazao je da mržnja izaziva svađe. Zbog tog stava kojeg mi zauzimamo jedni prema drugima, to izaziva konflikt i svađe. A ljubav pokriva sve prestupe. To ne znači da ljubav kaže sve je dobro što ti radiš. Ne to. Ali pokriva, pomaže i zadržava dobre odnose. Također, na drugom mjestu car Solomon je rekao, ko prikriva mržnju, lažljivih je usana. Neko kaže, što tako govoriš o nekome, ti ga mrziš. Ne, ja ga ne mrzim, ja ga jako volim, ja ga poštujem, on to je fin čovjek, ono, ali, i onda, onako, metak protiv te osobe. Ne, kaže, ti lažeš, kaže, car Solomon je, lažljivih je usana, svako koji kaže da ne mrzi, a ogovara toga. Jer me slušajte dobro. A danas je ogovaranje i trčarenje poslastica. Biblija nam zabranjuje da radimo to čak i kad je istina to što pričamo, a ne kad ni ne znamo šta je istina. Ko prikriva mržnju, lažljivih je usana. I ko širi zao glas, to je trčarenje. Šta ovdje stoji? Bezumanje. To bi mi danas kazali malo u našem kolokvijalnom jeziku bez mozga. Znate, kad mi kažemo bez mozga, to je malo onako više nego bez razuma. Bez mozga si, ništa ne razmišljaš, šuplja glava. Onaj koji širi zao glas, onaj koji tračara, koji ogovara,
On je bez mozga, kaže Sveto pismo. Vi koji volite Gospoda, car David je kazao, mrzite ono što je zlo. Aha, sad to pitanje. Kako nas Biblija uči da treba da mrzimo zlo? Nema veze što je zlo, a ako mržnja je stav koje se kvalifikuje da je nešto negativno, nezdravo, kako sad ja da mrzim bez obzira što je to u pitanju zlo? Mislim da si to ti pitao. Otkud sad taj paradoks koji se pojavljuje? Jeste. Da, dobro, to je... To... Jeste, znači gnjev se pojavljaju kao emocija. To je sad mali drugi aspekt. A kao mržnja, kada kaže Bog mrzi na ovo i gadi se na ovo. Kako to može Bog da mrzi, kad smo mi do sada definisali da to nije dobro? Kako to da Bog kaže mrzi na zlo? Dozvolite mi da vam objasnim značenje mržnja u Bibliji, u Starom Zavetu i u Novom Zavetu. U Novom Zavetu koji je pisan na grčkom jeziku, grčka reč za mržnju je miseo. A miseo na grčkom znači preferiranje jedne stvari u odnosu na drugu. Preferiranje jedne stvari u odnosu na drugu. Ako vi imate dve čaše sa dva pića, sok ili voda ili ne znam šta, i vi kažete, uzet ću vodu, a neću uzeti sok. Vi preferirate nešto. Preferiranje miseo znači ne želim da zauzmem stav da tog brata, tog prijatelja, kolegu, drugara, komšiju mrzim i zavidim, nego preferiram da drugačije se ponašam. Kad te u Novom Zavetu Biblija kaže mrzi na zlo, onda znači preferiraj da ne činiš to što je zlo, nego da činiš ono što je dobro. Znači, vrlo jasno. Samo značenje moramo razumeti. A dozvolite da vam objasnim šta znači. Da vam čitam stih, apostol Matej 1. veku kaže, ne može čovjek služiti dva gospodara, jer će jednog mrzeti, to znači ne mrzeti kao stav koje ide u emociju, nego preferirat će neću tebe, nego ću ovo. Dakle, ne može dva gospodara služiti, jer će jednog mrzeti, a drugog voliti, ili će jednog poštovati, a drugog prezirati. Nećete moći služiti Bogu i ovome svetu. Dakle, mrzost ovde nije u značenju stava neprijateljskog i zavisti, nego je stava preferiram nešto drugo. Preferiram ovo da radim, ovog gospodara. Preferiram Isusa Hrista u odnosu na ovaj svet. Znači, to znači reč mržnja, miseo u Novom Zavetu. U Starom Zavetu na jevrejska reč je sanej, a reč sanej znači trn. A zašto? To je jevrejski jezik i jevrejska kultura je metaforički, puno u slikama se govori. I mi hoćemo da kažemo dosta u našem jeziku u slikama. Na primjer, mi kažemo za čovjeka da je sposoban, on može od štapa i kanapa sve. Kad to sad ja treba da prevedem na engleski, da tumačim nekome od štapa i kanapa, šta sad to znači? Razumete? Neko može od štapa i kanapa, šta to znači? Jel se kaže ovdje kod vas to? Sposoban čovjek. Niste čuli nikad. To je jako sposoban čovjek. Može od ništa da stvori nešto. Da se snađe. E sad, na jevrejskom kad se kaže sanej, to znači trn. A ljudi su u ta vremena, premda sam ja danas u ovim vremenima u Africi video istu pojavu. U Africi sam video da oni imaju ogradu od šibljike koja ima trnje. Da se sačuvaju od ovih malih predatora, hijene, divljih pasa i tako dalje, ovih malih životinja, lavovi, tigrovi, oni neće nikad doći da, zato što čovjek za njih je kao keks neki, oni hoće buffalo od 500 kila da pojede, ne tu čovjek, to je njima snack. Znate, znači neće, čovjek samo ne treba da ide blizu, znači ne idu gde je čovjek. Ali ove male životinjice, one hoće i uništavaju im sve i njih napadaju. I ljudi, ja sam danas gledao kad sam išao u ta safari, gledao sam plemenski narodni, oni dalje stavljaju pruće okolo njihovog mesta, odnosno kuće, i trnje, to pruće ima trnje. To je sanej. To znači kad Bog kaže ja mrzim na to, to znači ja imam trn između mene i toga. Mi pratite? Znači između tebe i mene je sanej, trn, zato što ja ne volim to što ti radiš. Ali ja tebe ljubim. To je kao kad mi detetu kažem volim te, ljubim te, ali to što radiš ne volim i nije dobro za tebe. To je sanej, to je trn. Dakle, kad nas Biblija poziva da mrzimo na zlo, da mrzimo na nešto, Biblija nas ne poziva da zauzimamo stav mrzosti i duboku neku emociju, nego da zauzimamo stav
preferiram ne to, nego nešto drugo, Novi Zavet, a Stari Zavet jevrejski znači stavljam trn između mene i tebe, to znači ogradu, ograđujem se. Znate, kad neki ljudi kažu, ja se ograđujem od toga, jeste da sam tu, jeste da sam rodbina, jeste da sam komšija na istom mestu na poslu, ali se ograđujem. Bog kaže, ja se ograđujem od tvog načina ponašanja. Ja se ograđujem, trn stavljam, a i dalje te volim. I dalje te volim, znači nije reč nedostatak ljubavi, nego jednostavno ne prihvatam taj tvoj način ponašanja. Ograđujem se. Dakle, to znači sanej, trn, ograda. Kako da rešimo problem mržnje u našem srcu? Dolazimo do tog praktičnog pitanja. Kako da rešimo taj problem? Mi smo zaključili do sada u mom izlaganju da mrzimo kada mislimo da je neka osoba zla i da je zaslužila da je mrzimo. Znači, mi smo mišljenja da neka osoba je zla, radi nešto što nije dobro i mi zauzimamo stav prema toj osobi da nije dobro i želimo da pokažemo taj stav nezadovoljstva. Drugo, rekli smo, budući da mrzimo, živimo u mraku i ne vidimo kuda idemo i spotičemo se. Treće smo rekli, zato što mrzimo, smo bezumni, bez mozga, što bi se danas reklo. Dakle, ne prosuđujemo ispravno i donosimo pogrešne odluke. I četvrto, zato što mrzimo nečije postupke, smo u stalnoj svađi. To smo sada lepo analizirali do sada. U stalnoj smo svađi. Kako da rešimo taj problem? Evo mudrosti za večeras u rješavanju ovog pitanja. Čuli ste da je kazano, Isus Hristos kaže, ljubi bližnjeg svog i mrzi na neprijatelje svog. To je bilo pravilo društvenog norma onoga vremena. Isus kaže, aha, čuli ste to, da ljubiš bližnjega svoga, mrzi na neprijatelja. A ja vam kažem, Isus kaže, ljubite neprijatelje svoje, blagosiljajte one koji vas kunu, činite dobro onima koji na vas mrze i molite se Bogu za one koji vas gone. I tako nam Isus kaže u stvari da sa četiri, sa glagolom akcije, glagol je sam po sebi akcija, jel tako? Sa glagolom, pozitivnim glagolom, ti ćeš uništiti ono što je negativno. Pozitivni glagol uklanja negativni glagol. Dobra akcija rešava lošu akciju. Kad neko čini nešto loše protiv tebe, ti učini dobro i tako ćeš neutralisati. Malo nelogično, ali je tako najbolje u životu. I na dugo je štap, na dugo to se isplati i to je tačno. Šta to znači? Ljubite koga? Po oni koji su tvoji neprijatelji, koji čine sve tebi pogrešno. Kad te neko govara, kad ti neko spotiče u životu, kad ti podmeće nogu, ubacuje klip u tvoj život, znate šta uradite? Nemojte isto to raditi. Ako možete, dajte do znanja, a ako i ne, ni to nije bitno. Jednostavno dobrotom, ljubavlju. Ljubite neprijatelje. Drugo daje savjet, blagosiljate one koji vas proklinju. I neko će da vas kune i ovo i ono, da kaže direktno ili možda preko nekih drugih, ili da vi ne čujete iza leđa, a vi kad ste čuli, samo kažite blagosloveno njegovo ime, blagoslovena porodica, ne želimo ništa loše. Blagosiljajte. Treći savjet koji smo dobili od Isusa Hrista jeste činimo dobročinstva koje nas mrze. I to je u mom iskustvu pokazalo najbolje. Kada vam neko podmeće nogu, a vi onda dobro, suprotno radite. Činite dobročinstvo. Činite dobročinstva, dobre stvari i vidjet ćete da svog efekta ima. Naravno, to nije uvek lako. U tom momentu je teško. U čovjeku dođe, ma da se ja osvetim, ma da mu pokažem. Ne, nemojte činiti. Vidjet ćete, ne isplati se. Znate u kom smislu se ne isplati? Vi sebe uništavate. Sjetite se deda Maksi što sam pričao. On se razboleo i pre nego uradio ono delo da ubije čovjeka. A kad mu je oprostio, on je spavao i postao zdrav čovjek i zaboravio pare. Činite dobročinstva. I savjet četvrti koji Isus daje, molite se. Molite se za one koji vas gone, koji vas proganjaju. Naravno, šta smo rekli? Mržnja je stav. Kaže Solomon, ponovit ću, mržnja izaziva svađe, a ljubav pokriva sve prestupe. Mržnja je stav koja ima svoje efekte u emocijama. Da onda imamo gnjev, bes i agresiju. Pretvara se. Ali mržnja je stav. Suprotno ljubavi nije mržnja, nego ravnodušnost. Ugasila se ljubav.
Mi imamo mrzosti prema nekome jer ima suprotno mišljenje i vrednosti nego ja. Nemojte činiti osvetu, nemojte nikoga povređivati, nemojte nikoga ogovarati, nemojte nikoga etiketirati. Činite dobro, ne zaboravite savjet koji nam je Isus dao. Ljubite neprijatelje, blagosiljajte koji vas proklinju, činite dobročinstva koji vas mrze, molite se za one koji vas gone i koji vas proganjaju. Zato ćemo pobediti mržnju u našem životu. Kada Biblija govori o mržnji, u Starom zavetu reč je ograđuje se od toga. To je trn. Ne želiš da se da činiš isto što i druga strana. To znači stav, ograđujem se. A u Novom zavetu grčki jezik znači preferiram nešto drugo. Neću da činim što ti činiš, ja preferiram nešto drugo. Nešto što je bolje. I samim tim se ponašam drugačije. To je mržnja. Mržnja je stav koja može biti ubitačna ako se ne savlada u početku. Zato savjet, ljubite neprijatelje, blagosiljajte koji vas kunu i proklinju, činite dobročinstva koji vas mrze i molite se za one koji vas gone i proganjaju. Hvala.